Evo ovako, želim vam svima dobar dan i tako dalje i tako dalje. A nisam nešto počela da pričam. Dobro. Uglavnom, ovaj snimak je namenjen hejterima koji me sad omaložavaju i tako bez veze pričaju gluposti, a ne znaju šta ili u čemu se radi. Snimak je u vezi slike koje se ja slikala, to je bila čista sprdnja, a ne zbog nekih lajkova i pičke materine, šta ste vi tamo sve rekli, a to me uopšte ne interesuje, ne obraćam pažnju na to, zato što ja znam kako stvari stoje, a vi ne znate, pa možete samo da pričate tako budalaštine. Kako se je sramota uzimati tuđe slike i tako uništavate. Sram vas bilo, bre. Jeste, i ja sam kriva, priznajem, što sam stavila tu sliku na internet. Ali ono, dva razloga zbog toga. Prvi razlog, neke nafurane klinke su me izazivale i tako maltretirale me, kako ja nemam muda da stavim te slike i kako ne mogu da se slikam, pošto su one gospođe već slikale u kupaćem, na snegu. I tako onda mene krenule da izazivaju, znate, mene se sa drugima, baš to vole. A ja sam tu sve rekla mom ćaletu, pošto nemam kome drugom, on mi je jedini, sa njim živim, moji su se rastali. Dobro, ni to nije bitno. Uglavnom, ja sam pričala s mojim ćaletom o tome i on mi je dao jednu super ideju. To je drugi razlog, drugi. Rekao mi je da izađem napolje, da se obučem i da se slikam u kupaćem napolje. Ja sam tad bila vrlo raspoložena i meni to izgledalo kao luda, super ideja. Zato sam se slikala i stavila na Facebook. Zato što sam mislila da će izgledati kao neka sprdnja. Nisam mislila da će neko da uzima te slike i da ih stavlja na Vukajliju. Jadno, jako jadno. Ne interesuje me to. Realno ne interesuje me šta drugi pričaju o meni. Ja imam svoje prijatelje, oni mene vole i podržavaju. I nije baš briga za to, jer oni znaju kakva sam ja, poznaju me. A ne kao vi hejteri što ne znate ništa o meni i tako bez veze stavljate. Znam, nisam ni prva ni poslednja koja će tako da završi, ali ja moram nešto da preduzmem. Hoćete rat? Dobit ćete rat. Od danas računajte da je počeo 3. svjetski rat. Pička li vam materina hejterska, evo vam. Znate šta ću sad da uradim? Znate šta ću da uradim? Evo, kupaći. Imam kupaći. Sad ću lepo da se obučem i da izađem napolje, da krenem da igram. Znači da igram. Koliko ste debilasti. Hladno je napolju. Kurac hladno, mene baš ljubav gre, eto. Ja sam se baš trudila da budem drugačija od svih, to mi uvijek išlo od ruke. Dobro, znači idemo napolje malo da se sunčamo. Kako se retardirani, ne mogu da verujem. Samo želim da vam se zahvalim zato što uništavate tuđe živote i tako pričate bez veze po internetu. Hvala vam zbog toga. Vratit će vam se, pazite šta vam kažem. Vrati se to sve čoveku. Znam. Ko kaže da je hladno, a? Baš volim, brate mili. Hejteri, šta je bilo, bre? Mislite da nemamo da je vam sad. Ko kaže da je hladno? Nije hladno, ljubav mi ga. Hvala što mi pravite popularno. Hvala. Boža. Evo vam.